Neću ti reći. Ne. Nisam. Ne. Neću reći. Svi pomalo. Bili. 45. Ne. Ne. Muška bi, tako nešto, muška dina, muška bi, ne znam. Neretvo sunce i smokve kamenivi. E, tako je, neću sada. Ne, široki, široki, teče našim venama, tu, te ne, ne, ne znam dalje. A ne znam šta da kažem.